Pandorovich? Ja. Pandorovich? Ja. Spremni? Jesmo. Jesmo. Za mnom. Doktore, tu su. Dajte ko vam. Uđite. Zdravo živo, momčine. Dobar dan, doktor. Dobar dan. Prave delije. Kome govori? A vama, gospodo, vama. Oporavili smo vas, nervno i psihički stabilizovali i konačno idete kući. Ali to sigurno, doktore? Potpuno sigurno, Marijanović. Vaše stanje, gospodo, je trenutno bolje od moga. Izvolite, doktore, otpusne liste. Pogledajte, sestro, izgledaju kao dve jabuke. Da, da. Vi ste se, gospodine Panduroviću, čak i ubucili ovdje kod nas. Mogu li da pitam nešto, doktore? Bolje nemojte da pitate ništa. Što manje znate, bit će vam lakše. Izbjegavajte polemike, ne kačite se s ljudima, što više smeha u životu i mi ćemo, verujte mi, još igrati na vašoj svadbi. Je li tako, sestro? Apsolutno. Mogu ja jednu informaciju. Što manje informacija, Marijanoviću, što više smeha, vedrine i domaćeg mira. Zavedite i pečatirajte. Vi za mene, gospodo, više niste pacijenti, već dva zdrava, normalna i staložena čoveka. A za sve informacije obratite se glavnoj sestri. Izvolite za mnom. Doviđenja. Doviđenja. Zatvori vrata. Priđite Panduroviću. Mogu li vas da pitam nešto? Jo, nemojte ništa da me pitate. Znam da ste pisali guverneru Narodne banke. I ministru financija. Da, u redu, ali ako hoćete sa mnom da razgovarate, zaboravite na svojih 2000 maraka i koncentrišite se na zdravstvenu problematiku. Kako mogu da ih zaboravim? Molim vas, pa država je utrošila u vaše lečenje 2 puta više para. Vi morate paziti šta radite. Pa to sam i hteo da pitam, šta treba da radim? Da se ponašate kao normalan čovek. U kom smislu? Bože, pa valjda znate kako se ponaša normalan čovjek? Pojma nemam. Trebalo bi da dobijem neke instrukcije. Zalivajte cveće, Panduroviću. Posmatrajte oblake. Čitajte klasike. Zaboravite da ste štediša. Vi ste, pre svega, čovjek, Panduroviću. Čitajte Turgenjeva. Slušajte Beethovena. Slušajte Čajkovskog. Čega da živim? Nadživet ćete vi sve nas. Mene mnogo više brine ovaj čovjek ovde. A samoživac kao vi nadživet će sve. Evo vam vaša otpusna lista, dobili ste instrukcije i možete ići. I da vas više nisam videla da dolazite ovamo, razumete? Doviđenja. Zašto vas ja više brinem nego... Zato što ste vi emotivac, Marijanoviću, a takvi se brže ruše i začas puknu. Sećam ja to. Vi ste emotivno vrlo uzburkana ličnost i stalno ste između suza i depresije. To je zato što ne čitam. A kog pisca meni preporučuje? Vama nisu potrebni pisci, Marijanoviću, već živi ljudi. Znači da ne čitam ništa? Pa, možete, ali vrlo selektivno. Novi nekad. Selektivno, također selektivno. Prve strane preskočite. To vešti da... I to čitulje također preskočite. Da se držim sredine. Selektivno također. Znam, to je ono da li znate, verovali ili ne. Može. Paju patka. Može i paju, znate, ali to nije bitno, Marijanoviću. Nije bitno. Vama je potrebno da budete okruženi ljudima koji vas razumeju i koji vas vole. Da li imate nekog ili ste sami? Imam ćerku. Vrlo dobro. Imam i sina. Odlično. I unuka. O, pa vi ste onda srećan čovek, Marijanoviću. Imam i unuku. I ja, Marijanoviću, i ćerku i unuku. I samo zahvaljujući njima ja sam uspjela da očuvam psihičko zdravlje, mentalnu čvrstinu i mladost. Apsolutno, doktorka, apsolutno ste u pravu. O, pa ja sam uvek u pravu, Marijanoviću. Evo, izvolite, ovo je vaša otpusna lista i da vas više nisam videla ovde. Hvala vam. Imam i zeta. I ja imam zeta.